mi tebe pravimo monstrumom. Evo reći. Samo me pustite. 6 meseci gledamo njenu kontradiktornost, njenu izjavu za stolom da cela nacija misli da voli bivšeg. Jel se varam ili ne varam? Da sam ja jedina budala koja veruje da ona mene voli. Na sve što se dešavalo, na sve njene izjave, poniženja mene, kontradiktornosti i sve. Pre par dana, kad je Darko bio tu i postavljao pitanja, ona je izrazila kajanje, kako se to kaže. Te me demolirala. Demolirala. Niko ne spominje to. Zašto osoba koja je u vezi sa mnom i voli mene? Ne, ne da nametnem, nego pričam. To je srž problema zbog koga se mi svađamo prethodnih par dana. Problem, to što je izjavila, koji stvara meni sumnju u sve. I onda na konto toga hvatanje za gluposti, osmeh na Markovu foru i ne znam šta. Da bi se zaboravilo to. To ja pričam iskreno. To je najiskrenije. I to meni stvara sumnju. I na to sve, kad smo se raspravljali, menja to da je prvo rekla ide kod mene, pa posle par dana kod roditelja, pa je 5 izjava promenila. Što mi stvara dodatnu sumnju. I to je sve zbog toga. I to je to što pričam. Bazene ne brani. Sama kaže i sama ima u glavi šta može da se povezuje. Niko je nije zabranio ništa. Ako kažem da jesam šta sam branio, branio sam. Branio sam priču sa bivšim. Branio najstrože moguće. Branio. Kaj se ona što je s tobom u vezi, ni se kaže što se ni preknula vezu. Ona se samo kaže što je neke stvari... Ja to razumem. Mišo, on to razumel. Hoće da predstavi da se kajem zbog Stanislava, da imam emociju. On hoće da nabaci za to mene, kapiraš? Da spere sad ovo što je napravio ove gluposti, što meni smeta. Ali svi su to protumačili kao njenu iskrenost i da su shvatili šta ona u stvari želi. I to je tako protumačeno i to se svaki dan polemiše. A sad pričamo o ultimatumima, pošto ti je to bio najveći problem sad u mom izlazu. Joco, evo, monstrum sam ja ovu devojku uništio. Evo, neka bude lakše. Najgori sam, uništavam je. Izvini što te maltretim. Evo, ja sam najgori. Ne, ne, ja te slušam, imaš reći. Ništa, sve što se dešavalo, to ne postoji. Ja sam problem glavni. Ništa mi nije radila. Sve što je pričala bila je jasna za stolom. Nikakve kontradiktornosti, nije me ponižavala, nije me vređala, ništa. Sve sam ja izazvao u svakom trenutku. I kad mislite da ne postoji trenutak zbog čega može me uvrediti u tom trenutku, postoji i tekako. Eto, živa istina. To je to. A kako komentarišeš ovo sa što je Miona ustala i rekla za Stanislava? Da. Pa ovo da se kajem. Pa da daje prostora ljudima... daje nekako pred kraj sam prostora ljudima da sumnjuju i dalje u to isto. Ko što se i ovdje iznosi, ko što svako kaže. Ja sam po ljudima davala prostor 6-7 meseci, ne pred kraj samo. Stvara sumnju u meni za sve što smo se dogovarali. Joco, izvini, ja ne dajem prostor 2 nedelje pred kraj. Ako gledamo pred ljudima, ja dajem prostor od kako je Stanislav ušao i dok nije ušao. Po njegovim rečima i po svemu. Po mojim rečima. Evo, Joco, izvini. I po svojim izjavama. Ne, izvini. Njene izjave nisu ukazivale na to, to sam ja istekao. Tako da ovo nije ništa pred kraj, to je tako mesecima. Joco, ja sam lud, poremećen, treba da se lečim, ja sam monstrum. Ja ovu devojku uništi, totalno je čisto u ovom odnosu, skroz, ja sam pokvario ovaj odnos, ja sam jako loša osoba. Sve to što radim, što činim, to je sve na silu. Pokušavam da operem sebe, da predstavim sebe kao dobrog momka. Sve je to jedna laž, sve je to farsa. Loš sam, ima apsolutno pravo na sve. Izvinite što sam vas lagao, sve. Lepo što si ironičan, baš si... Ne, evo, ja sam iskren. Dobro, Ša, stvarno si imao priliku lepo da kažeš i sad si upotrebio ironiju umjesto lepo da kažeš. Šta god da kažem, nije u pravu skakače. Pa dobro, ali slušam te, rekao sam da te iskoristio si svoju minutažu da budeš ironičan. Ali šta da ti kažem, ja pričam ovdje, dubim na glavi, ja ne znam više šta da kažem. Čoveče, evo, živa istina, 6 meseci, prostor... O bivšem momku se priča, čoveku smo se popeli na kurac i njemu je pun kurac nas i mene i svega, ja ga razumem. Ja ga razumem. 6 meseci daje prostora da se priča o bivšem, ne 6 meseci, 6 meseci našeg odnosa je sve vreme problem bivši odnos. A od kad je momak ušao, ona konstantno daje prostora da se sumnja da hoće da se miri sa njim. Živa istina. I zbog toga su sve svađe i rasprave. Živa istina, eto. A sada gledalci neka uvaže ili ono prvo ili ovo drugo. A jer ti vjeruješ da ona to nemaš, a? Sada nema. Ti vjeruješ da ona to... Da nije tako. Ne, da je vozi samo reality, da se to proseže, to je meni u glavi. Šta to je na boli kurac? Ništa drugo. Ništa drugo, ali izluđuje me to, zato što mi se svi smeju, ispadam monstrum, ispadam psihopata koja drži na silu. Ja joj svake sekunde kažem, ona može svake sekunde da se odalje od mene kad hoće. Ja ne znam šta više da kažem. Šta dodatno da kažem? Ja da kažem, neće ni ona da ode iz odnosa što pričaš u njeno ime. To je ti namećeš. Nek ona sama kaže se, ako hoće da ode, može sada. Sada da izađe iz odnosa ako hoće. Sada. Reću i neću reći. Rekao sam pre neki dana Zidiću, kad ti si bio, Marko, otiši se, ja sam normalno pričao i rekao je. Reci šta ti je na duši. Ako nećeš sa mnom, ako nemaš emocije, ne muči sebe, nemoj ni mene da mučiš. Jer mi je mučenje postalo ovo. Odaljeću se, čao. Ne treba te zanima, neću pobeći, neću otići, ići ću ovde. Ali ću pobeći tekako kad mi se nabacuju gluposti i kad se... Nećeš ti nigde 10-15 dana pred kraja, ako nisi 9,5 meseci. Ne, ali ja znam sebe. Ja bi otišao, ne znam toga. Ali ne rade svi ljudi slušaju ovu priču 9,5 meseci, brate. Čekaj da kažem do kraja. Čekaj, ja ću otići kad mi se nabacuju stvari koje ne radim, za koje nisam kriv. Smešna fora, glupa fora, nasmeo se i rekao ne lupaj gluposti. Na to imaju ceo klip, ko želi neka gleda to napolje. Videće da apsolutno me ne zanima, kakva Dragana nisam spomenuo, niti mi u mislima, niti bilo gde. To nabacivanje mene tera, te fore i to nabacivanje da bi negde u nekom segmentu bio loš, me teraju da odem odavde. Ja neću otići ako ona mene ostavi, nigde. Nema ultimatum, otići ću ako me ostaviš, nema. Znači, samo ako kaže, ja ću se odaljiti. To je to. Ništa drugo, ne držim je, čoveče, ne ucenjuje me, ništa ne radim. Gledam da budem preispravan, da budem dobar, da udovoljim, takav sam, pa nek me zovu Snajka, boli me kurac. Ja sam takav kakav jesam, ja sam to. Ja činim, ja volim da skuvam, volim donesim, volim jebote. Takav sam i po prirodi sam takav. Ne radim ništa na silu. Ali ako joj ne odgovara, ako joj se gadim, ako idem na kurac, može da ode kad god, evo ja kažem. Kad god. Ja neću da odem od nje, ja je volim, vezan sam za nju, želim kad izađem da vidim, brate, sve. Razumeš? Ali čekaj, Nenade, evo sad malo prekad si... I to je živa istina, evo. Evo, Nenade, sad malo prekad si spomenuo ponovo Draganu Mitar, da ne ispane sad kako je ponovo mi ubacujemo i tako dalje. Da li misliš da je onda Miona ubacila ovo sve za Draganu, zapravo da bi se ispralo sve ovo vezano za Stanislava? Pa, ne mogu da kažem to... Da bi se izvukla iz čitave te situacije. Da se skrene pažnja, da se spinuje priča. Meni se nameće da sam ja pričao Dragani, da mi u glavi, da me boli Dragana. Da, ali zamisli sad ovo kad te Joca ovako pitao, da je ona sad skočila da vrišti, da se čupa i kaže neću da mi namećete to, ja to nisam zato rekla. Da, ali ima pravo, brate. Da, ali nema potrebe. Pa ja sam puko više jer nemaju zašto ljudi da se ukvataj se hvatamo za to. To me boli, buraz. Ja ti samo kažem da nema potrebe. To me boli. Na sve ovo što se dešava 6 meseci, meni kažu zato što nisam ni spomenuo osobu. E, to me boli. Pa ajde da se uhvatimo loše zbog toga. Kako trpiš, bilo je na početku, kako dokle ćeš da trpiš to. Da, ali onda i oca kad to ovako pita, ona možda protumači da se lupa i da vrišti. Početak pitanja dokle ćeš ti, Miona, da trpiš te stvari kod njega. Kapiraš me. Ne pričamo o onome što se dešava, što je suština problema. Zato što ona kaže da trpi, zato je pitaju dokle ćeš. Ali te sramote da pričamo o meni ovde pola godine, sve i svašta i ti sad hoćeš i sad da se priča o meni sve najgore, ti si super dečko. Smejao si se onako. Evo šta da kažem. Evo šta da kažem kad će uvek skakati. Pa to je sad žalo. Evo najgori sam, jel ti lakše, najgori sam, zao sam čovek. On nije ništa. Loš sam, smeće sam, bre, đubre sam, čoveče. Ne mislim da je to da nameće, mislim da se stvarno zbog toga i da ja stvaram njoj probleme. Da sam ja za 6 meseci stvorio krupne probleme što sam se nasmio na foru Dragani Mitar. Eto, zao sam čovek. Namerno sam se nasmejao. U glavi mi ona razmišljam o njoj. Ja ne znam šta više ljudi da radim. Brate, ako pričam iskreno, ne. Ništa se ne vidi što radim dobre stvari, ne znam. Vide se, ali su loše, zanimljivije za tumačenje. Šta je loše na konto? Ja pričam... Šta da te pitaju? Srž problema. Kako si ispohovo tikve? Ne, srž problema. Zašto mi ona konstantno o bivšem dečku? Zašto? A ti hoćeš da nameteš da pričamo o bivšem? Pa reci, to radiš pola godine, ti! Ne, nego te ne pita niko za ovo što se dešava. Pa ti hoćeš da me pitaju Stanislava Obrani da pričam. Pa ne, nego šta je srž problema? Ti hoćeš mene da me uvališ, da me pitaju za njega, da ja kažem nemam komentar. Šta je srž problema? Šta hoćeš? I onda da mi prebačeš što sam govorila. To želiš, jel da? Pitao si me šta je srž problema. Evo, ja sam rekao šta, evo, pitao si me za to. Joco, on želi da pričamo o Stanislavu 6 i 10. Ma ne želim, ja želim da se zaustavi ova žena više. On se svađa sa mnom što odgovaram na to. Da se zaustavi o priči o bivšem odnosu. Želim da stane o tome da se priča. Pa ne želiš jer sad kažeš da pričamo o njoj. Želim jer kad sam dobar i kad sam normalan i kad čutim i ne pravim haos, ona mora da uradi nešto za stolom vezano za bivši odnos i da mi jebe majku po tom pitanju i da puknem. I ja onda puknem i narednih par dana je haos zbog toga. Evo ti živa istina. Ko veruje, veruje. Ko ne veruje, neka veruje da sam zao smeće i loš čovek koji muči ovu devojku. Eto, neki zaberu, slažem se sa oba da mi uvrsta. Evo loš sam, brate. Čekaj, jedno sasvim... Sada kažem više. Jedno sasvim jednostavno pitanje kada je vaš odnos u pitanju. Ako ti zaista misliš, kao što si malo pre rekao, da ona ima neku emociju prema Stanislavu... Ne, nisam rekao emociju. Evo, šta si rekao? Nego da konstantno daje za pravo. Dobro, da daje za pravo. Evo, zabeležite ljudi šta pričam, jer me uvek isto pitaju. Nisam rekao ima emociju. Evo da zabeležem, molim vas. Da ona daje prostora da ljudi misle. I to ne zaustavlja, ne stavlja tačku na to. To je srž problema. Ali Daša onda to rasplamsava druge stvari, o tome pričamo. A zbog čega si onda ti i dalje s njom ako je to sve tako? Zato što je volim i verujem da je to budalaština njena i da je to njeno nešto... Pa kako veruješ, a ne veruješ, nije mi jasno. Pa eto i čekam da izađem da vidim, brate, sve. Da vidim da li odreči, da li stvarno voli, šta kako, da li ono u što verujem istina. Pa znam, Nenade, ali pola sveta misli, znači skoro svi ljudi koji gledaju ovaj reality misle da se Miona i Stanislav i dalje vole. Mislim, ja ne znam, jedino ako si ti ono slepi gusar, stvarno mi nije jasno. Čekaj, jel misle zbog mene to? Ne, nego vide, imaju oči, dovoljno je da imaju oči, ne more oni zbog tebe, zbog ovog, zbog onog. Ne čujem te, smeju se. Čekajte, smešni likovi i fore. Nekom se život dešava, ovde vas kurac boli. Ja te samo pitam, jel misle zbog mene to? Ne, nego vide neke stvari, Nenade, očigledno samo ti ne vidiš. Eto, a ja ne vidim, znači ja sam budala i meni hoće svi da kažu da ona voli drugog momka, a sa mnom je odnos. To tako, da kažem, 70% ljudi napolju priča. Da vide i dalje da se Miona i Stanislav vole. A da li ja to pravim da ljudi misle? Da li ja to pravim? Ja ti kažem... Da se polemiš o tome, ali kad dobijem pitanje i oco za Stanislava, on kaže... Ona neće da prihvati, više se dobije pitanje za Mionu i šta? Nisu Stanislav i Miona u vezi. Ali i oco... Da li je nje, evo sad te pitam, ta srž problema, njena kontradiktornost, izjave za stolom, ponašanje, to, te stvarčice, te ovo, te ono, to daje za pravo i to mene izluđuje. I to je srž. Ali Nenade, zar nisu tajni signali to što ona nosi između ostalog i njegov šorc, to što je ona primetila da on nosi patike koje ona njemu kupila? Zar to nisu neke stvari koje... To i lud čovek bi sabrao 2+2 između ostalog i uvideo neke stvari. I zašto onda ja nemam pravo da sumnjam u nešto? Zašto sam ja onda lud? A ja, na primer, ona meni kaže svaki put da ja nabacujem to da ljudi misle. Pa sad si pričao si prethodnih pola sata da se pričao o 6 meseci prethodnih. Ne, nego srž problema, brate mili, je tvoje ponašanje prema bivšem... Ne, to su bili problemi. Sada imamo probleme oko Dragane Mitar, Tari, seksualnog odnosa. Pre 2 dana si pričala da se kaješ. A ti si predan ovome. Da, puko sam, 3 dana sam nervozan, 3 dana, koliko? Nisu samo problemi prethodnih 6 meseci, nego je sad i ovo, jedan od problema. Što moraš da se vraćaš na 6 meseci? Ali to tvoje delo je kao pranje na sve ovo što... A meni ovo delo je kao vraćanje na nešto i slanje krivice da ti nisi kriv. Izvini, ne mogu, brate, ne mogu, jebe me kao konja, prda se sa mnom, živa istina, evo što kažeš, taj srž problema, ja sam ti rekao. Ja stvarno moram da ti kažem da nisi lud i da imaš pravo u to što sumnjaš. To ti sad ovako najiskreniji s novinarske strane i prijateljski kažem i kao gledalac i kao pratilac realitija nisi lud i imaš pravo da sumnjaš u to što sumnjaš. I ja, to je ono što pričam. I da li je onda problem u našoj vezi osmeh na Markovu foru? Što ona sve to, što je pravi problem. Pa to ona spinuje priču i prebacuje da bi se izbukla zbog te čitave situacije koja se događa sa Stanislavom, očigledno. Što je pravi problem, ajmo po tepih, Nenade, zašto postavljaš ultimatum? Nenade, Dragana Mitar, to je fora Markova, to nisu problemi. To su, eto, stvari na koje može da se, eto, naljuti, to za Draganu Mitar nema pravo, ali ajde, ajde da se naljuti nešto. Ali nije to srž problema zbog koga, ti si problem, zbog toga ću da raskinem, idem. Srž problema je ovo, to je ono što ja pričam. A ona nabacuje to da se ne priča o pravom problemu. Ja to pričam sve vreme, izginuo sam, jebote. I onda se na sve to, ja puknem kad mi se spomene Markova fora, čoveče. I nabacuje se to, a ne pričam o pravom problemu. A ona neće da prihvati da kaže, jebote, jeste to, ne, nije. Neće da kaže, nego sve na Nenada, neka, evo, najgori sam, ako je lakše i njoj i svima, ja sam problem. Nije patetika, nije, ne znam kako se to kaže, drama ili ne znam šta, evo, neka bude, evo, okej, samo da prestane, ovo, najgori sam, evo, priznajem, samo molim vas da prestane. Ne radi ništa, super je, neka ljudi misle šta misle, greše, ne greše, šta god, najgori sam, bre. Nije to ništa što se radi problem, ja sam problem što se se nasme. Miona, a šta ti kažeš na sve ovo? Što ljudi napolju vide da i dalje ima emocije prema, da ti i Stanislav imate i dalje jedno prema drugome emocije, između ostalog sad ispadi da je šalud i da neke stvari umišlja. Kako ti na sve to gledaš? To apsolutno nije tačno. Ja nemam, vidi, mogu svi da misle šta god, ja znam prema kome imam emocije, tako da prema Stanislavu apsolutno nemam da sam imala emocije, da imam emocije. Ja bih se trudila da mi on oprosti sve, da idem za njim, da plačem, da kukam, da ne znam šta radim, da želim da se pomirim sa Stanislavom. Iako možda on nikad ne bi oprostio, ja bih se ponižavala, trudila, da to želim da vratim. S obzirom da ja nemam emocije. To što ljudi, ja kapiram da ljudi gledaju ovaj odnos, da su čuli neke stvari o prethodnom odnosu, da im ona izgleda zdravije, normalnije, slušali su mi i u spoljnom svetu bili zajedno i da je planirana i svadba i veritbe ili šta već. I naravno da ljudi kao znaju da je to bila iskrena ljubav, a za ovo se konstantno sumnja da nije iskrena, da ipak imaju neke emocije prema bivšem i onda šta sad ja tu mogu koga da ubeđujem? Ne mogu, jednostavno mogu, ali da se kidam da ubeđujem. Ja znam da sam ja čista, sam mirna i da meni čista savest, totalno. A što onda nosiš, na primjer, Stanislavo šorc? Što on nosi patike koje si mu ti kupila? Ako hoćeš nekog da se otarasiš i da izbaciš iz svog života, onda ne nosiš stvari koje te podsjećaju između ostalog na bivšeg momka. Također, on ne nosi stvari koje podsjećaju na bivšu devojku. Čemu onda potreba za tim? Ako si se od nečeg totalno izolovala i ako te nešto ne zanima, zar te onda ne sjeća to nešto, neki bilo koji predmet na neki ružan period koji ste imali? Zar ne želiš onda svega toga do kraja da se otarasiš između ostalog? Ne, ja nisam taj lik, ja sve čuvam, apsolutno, ne samo od svih svojih bivših momaka. Da, imala sam i prsten i od prvog dečka, pa čuvam prsten kod kuće. Ne zato što mi znači prsten, nego sve čuvam. I jesi nosila to pred prsten, evo sad od tog dečka, pred nekim novim dečkom s kojim si bila i baš me interesuje... Pred Stanislavom, pa sam ga skinula, jesam u početku, jesam. A Stanislavu to nije smetalo. Ona pravi mene ludim. I on je od žene lupam nosio nešto pa mi nije smetalo. Ja sam puko. Od bivše, kapiraš? Ja nisam takva. Puko sam, čoveče, puko sam. Nisam takva, Nenadu sve smeta. Stanislav je rekao za onu narukicu za koju mi Nenad samo pričao skini, skini, skini. Stanislav je kad je ušao rekao Narukvica, šta mene boli uvo za narukvicu? Meni to nisu signali. Dajte da pokidam narukvicu. Znači, Stanislav to tako ne doživljava. Koliko sam ja skapirala, koliko ga poznajem. A dobro, ali što si onda skinula prsten ako Stanislavu to nije smetalo? I to mi nije jasno. Što ga onda nisi furala do kraja? Zato što sam kupila lepši prsten. Smorio me taj, nosila sam ga 5 godina. Ja ultimator za roditelje. Smorio me, više isfuran mi postoji. Stavila neki drugi prsten. One stvari što sam bacila, one kačkiti i ono, bacila sam zato što je ša smetala, ono što piše Panter i sve. Mene boli uvoj, nemam problem. Čak sam Nenada tada pitala. Skinula sam narukvicu, rešila se tih svih stvari, prstenčića i toga, zato što ajde, kao da ne budu te neke kao stvari, da stoje i to. I još mi je Nenad rekao, baci bar narukvicu, to je malo nešto drugačije, baci prsten, baci ovo, baci ono. Kačke gde piše Panter, duks gde piše Panter, jer je njegov duks bio... Ja kažem, a dobro, sad treba da bacim i odeću i obuću. On meni kaže na to, koga boli ovo za stvari, drugo su odela, drugo su kao te neke sitnice, kao narukvičice, to su signali. Ja kažem, dobro. I nosim mesecima stvari. I haljine se bilo pitanje šta je džusi haljine. Rekao, kupio mi je Stanislav, ušla sam u njoj. Nismo imali problema ni oko čega. Odjednom je on napravio frku oko šorca i oco. Oko šorca nosim sve i svašta što mi je on kupio. I meni nisu signali to što nosi patike što sam mu kupila. Pa šta patike, ko patike? Koga boli uvo za patike? Evo, pusti da... Evo, slažem se sa njom da jesam ja njoj rekao na početku kad je to bilo. Ali ja, kao ja, da imam ovde bilo koju stvar. Bilo koju stvar da mi je žena kupila. Bilo koju. Evo, ja kažem kao ja. I da mi kaže nosi ovo ono. Ne bih nosio. Ja kao ja. Ali nisu svi isti. Ne, znaš zašto? Ne, nisu. Znaš zašto? To je ono što ja pričam da je ludak ovo ono. Zato što se svaka stvar meri. Njena izjava za patike njegove je dala za pravo ljudima da polemišu, da ona zagleda njega, da gleda u njegovom pravcu. Pa normalno. To ti pričam. A to je ono što njoj pričam. Pa poštedi nas komentara. To je ono što je konstantno pričam. Ne seram joj za bazen životami. Životami. Onda nema ovakve reakcije na šorc, ne bi ni pričali o šorcu. Ali ja ti pričam, evo ja pričam, evo iskreno pričam. Ali kako ša ne zameraš za bazen kad smo malo pre o tome pričali i rekao si da ne može da se kupa ako bude tu ne vidiš. Ona je meni rekla za neke stvari uopšte što mi pričamo koje poštojemo i što je normalno. Kad mi se kaže, ja ne zameram bazen, može se sunča koliko hoće. Samo brate, i ona sama u glavi, ona sama zna da neke stvari se povezuje kad je bilo forsiranje, ne znam zašto su povezali za neku glupu stvar i za to će i za ovo će, razumeš? Pa nek ima u glavi negde. Sunčice, ja sam rekao, niti idi zovije na bazen, ja lično jebote. Voli tako mene da navuče pa posle da mi prebaci do ovde, znaš sve. Upravo je, ološ sam, zlo, ja sam najgori, ja sam problem, joco, ja sam problem, evo neka bude lakši narodu, evo razapnite me. Ne ono patetika, nego evo kriv sam, brate, jel može da stane to? Evo kriv sam, ne znam šta očekuje od mene. Da odem iz odnosa na silu, a neću jer je volim, neću otići. Ako ona želi, može sada. Ja je ne držim, ne uslovljavam, ništa ne radim. Ako hoće, može da ode. Ja neću, ja volim, ne odlazim iz odnosa, borim se toliko dugo i sad kao kraj realitije, ja kao odem iz odnosa, ne sačekam kad izađem da vidim šta će biti. Pa šta sam radio svih ovih meseci? Zašto sam se borio za koga? Ali interesantno, ša, kako si ti to tako boriš, kako pričaš između ostalog o čitavom vašem odnosu, a onda imamo s druge strane Mionu koja je, kada ste pričali o kajanju, stavila Stanislava ispred tebe, rekla da se kaje zbog brojnih stvari koje je pričala o Stanislavu. Uvek je nekako tu Stanislav na prvom mestu. To tako deluje ljudima, ona to tako radi da se to tako tumači. Ne radim ja da se to tako tumači. Okej, ne radi da se tumači. Evo, ona kaže da ne radi da se to tako tumači. Joco, izvini, pogrešno sam se izrazio. Ja namećem da ljudi misle da se tumači, ona to ne radi. Za uvrede ne treba da se kaje. Ja pitam kako to tebi izgleda. Kako to tebi izgleda iz svog ugla? Evo, ti se boriš za tu ljubav, govoriš. Ne mogu da kažem, jer ako kažem nije to istina. A kada se priča o kajanju, ona se kaje zato što je neke stvari loše uradila Stanislavu. Joco, to nije istina ako ja kažem. Evo, ja te lažem. Evo, ja ću... Ovo je laž. To deluje da je boli kurac za sve što, da se pokaje za bilo šta vezano za mene, ističe na prvo mesto bivšeg momka. To tako deluje. Ali to ja namećem. To ne nameće ona. To što je ona rekla, to sam joj ja rekao. Negde sa strane niste čuli, nije zabeleženo. Dobro. Ajde da čujem Maju Marinković da mi prokomentariše ovu čitavu situaciju.